Моє? А то б ти пріко моє землі пари усьма, а? Nije ti to sa načelnička plać. Ma blokiraš nas, čoviće, blokiraš cijelo misto. Ali sebe si za to zna uzesti, jel? Za tri generacije si... Odbiću. Sveć, tiš meni u novčanih gledat, jel? Slušaj, ja sam sve svoje pošteno steka. Ja. Reci još rič. Istać, istać, ovdje reci pred ljudima šta hoćeš. Evo, reću pred ljudima. Ljudi, ma ti si lud! Kaj iće će ti i cijelat loza? O tebi će se loza sasušit! Pa nemoj se iza žene! Ma ko se sakriva iza žene? Takve, me... Kuriga Boga što tebe! Stipan! Dobro, ja tako. Smiri se, hoćeš ga dokraječit. Ajmo vas, maknite se. Šta ako umre? Pa nisam ja te sriće. Luc, miči se od njega, obiće ti se o glavu. Tata, dosta si napravija, molim te. Šta ako did umre? O, jezik pregrizla. No, diše, dobro je, puls je malo niži. Sve u redu, držite mu glavu. Luce, miči se, ako se oladi, tiš bi kriva, eto. Ej, recite. Odmakši se od mene. Stipane, sve u redu, pali ste unesvist, ali nije ništa strašno. Išli rovac. Reka sam odmakši. Ma Stipane, Luce je doktorca, nek vam pomogne. E pa ne. Neće mene mala Akrapova ni sisat ni spašavat. Slušaj, ma. Vid, nisi kriva šta si on čača i slušaj. Nemo ja ništa protiv tebe. Kao tebe. A s Akrapima neću imat posla dok sam živ. A još uvijek sam, hvala Bogu, živ i nisam mrtv. Prema tome... Stipane. Luce, on ti ne voli školovane ljude, nije do tebe. Ne sta. A? Zovi me sina. Evo, ne voli. Zovi me sina. Ajde me. Ajde me. Ajde me. Ajde me. Ajde, kad ste svi spremni, zajedno Stipan. A ja? Mala, ti dođi mi. Ajde, ajde. Ne, pere, dođi ti, didu. E, pere, sad si priskočila puno skala, znaš. Trebaš to i opravljati. E, čekaj, stani, stani, nemoj. Evo mi najstarijeg unuka. Uranio spol. Ajde, ja se pričavam. Šta je ovo, nešto novo? Ja nema pitat gluposti, nego dođi ovam. Ne, izastan, izastan. Dobro, jesmo? Evo nam je cura, čekaj. Ajde, tamo ste na vrijeme, ajde brzo. Pa niste se valjda misli fotkat ajde. Bez nas. Šta je ovo? Ajde. Ide njako svoj? Šta je ovo? To će ti biti did kad ode na ovdje svi, postaće klupa. Pere! E, pa ona me jedina sluša. Aha. Tako je, pere. Did će biti klupa i sve ću vas promatrati kako dolazite i odlazite šimanje. Sve ću vidjeti i sve ću. Ko da je sad drugačije. Ajde, malo se stisnite. I smješak od uha do uha. I... Ja, prije bi ja reka, poštuju oni moje pare. Ne bi se složila s tim. Ti si hrabar i ponosit čovjek i zato ti se oni dive. A zato se ti bojiš mojeg ponosa? Malo da. Pravo si. Dobro, evo. Obećajem. Što obećaješ? Pa poslušaj. Birat ću riječi i neću više govorit pizdarije. Ja sam ozbiljan čovjek, Danica, i kad dan obećanje, ja ga nastojim izvršiti. Pa više se ja bojim tebe nek zatvora.
budi bez brige. Ja ću se potruditi da te ne kazna. Evo, možemo sutra proći cijeli protokol suđenja od početka do kraja. Nisam ja slabić. Prošao sam ja puno borbe kroz život. Ja ne znam. Bi li ovo mogao bez tebe? Prosti, ja sam kriva. Nisi ništa kriva. Jesam. Ja sam bila zadužena za pumpu. Ma, svakome se to moglo desiti. Nije istina. Ništa nisam napravila kako treba. Ma dobro. Dobro. Nek si ti živa i zdrava. Kandidat za zatvor i ludaru, ajde. Ajde, apci ga prije nego pobigne ponovo, ajde, bogat. Jure, stani. Jure, gospodu, molim vas. Vinko, ajde još. Pustite ljude. Neko obave posao kako treba. Ajde. Stipane. Aj, gas to smeće, da te vratim među žive, vozim te u stancu. Ajde. A krpi. Znaš šta, ako ću ovo malo života, šta mi je ostalo? Provesti za rešetak. Ajde, molim te. Daj da se posljednji put pozdravim s pokojnim ćaćom. Sekunde.
Ajde. Ajde. Šta ti je, Stipane? Stipane! Vidi. Nemoj, Stipane, nemoj mi glumatat, znam da ti nije ništa. Vidi. Stipane, šta je bilo? Stipane, nemoj mi sam umrit, jedva sam te uskrisio da te odvedem u policiju, šta je bi... Aj, ne, meni! Aj, vrame, puganog čovjeka, mam! Čača! Čača, gdje je uteka? Čača! Čača, pomozi mi da ga nađem! Aj, ne, meni! Aj, ne! Blagoslovija, cinko, uzim koga ja su pišu, ajde. Nemoj sad kad ne se čuti, voži brzo, ajde. Daj ga! Stipane! Ha, di je toka Macanovska nestala? Ha, di je Čača nestala? Čača! Dobro, Čača, je li sad dosta izigravanja? Zakuva sve šta stije, ali možemo bižat sad. Nemoj, izinata, upropasti sve što si do sad napravio. Pritom ne mislim na to lažiranje smrti, nego na imanje, na... Stipane, puno ti hvala za duan. Dida. Čača, molim te, slušaj. Nemoj. Aha, Anđele, Luce gore. Jesi možda vidjela mog Zlatana da je ušao unutra? Isus. Isuse Bože. Je li ovo moguće? Pa živ si. Biće mali dobro. Živ je tako me Boga. Naš Stipan je uskrsa. Aha. Šta smo vam i Akrapi cijelo vrijeme govorili? Živ je! Dosta je bilo, Stipane, ne puštamo te više! Evo! Stipan ima pušku. Čula da viče, a? Upa je, pa još agor. Ajde. Ej, nemoj ga zva, molim te. Vratom će mi zavrnuti. Mislim, slušaj, ti ćeš se kad tad morat pokazat. A ja, ako te otkrije napredovač. Mislim, ona ludonja Marko mi sad ugrožava malo status. Ovo mi je idealna prilika da se ja zamijenim, znaš? Aj, molim te, nemoj sad, ej. Odužit ću se nekako, zamolit ću ga da da povišicu nešto, molim te. Znaš da me sad i Matini moji traže. Please. Mrzim kad sam ovako dobra. Dobar čovjek. A znaš šta ću. Čekaj, šta si ti uoče skrivaš? Pa nisi pobjega ti nego ona. Ma, duga priča. A pamet kratka, a? Tebe tražim, kurbarino. Matija. Matija.
Srećo, Dido. Dobro.